Entuzijazam može da učini čuda za vas. Kada odbacite pesimizam i turobnost i počnete da negujete stav pun optimizma i entuzijazma, u vašem životu pokazat će se zadivljujući rezultati. Čak i ako su vaša sposobnost, obrazovanje i iskustvo manji nego kod drugih, dinamičnim entuzijazmom možete da nadoknadite gotovo svaki nedostatak. Da li ste entuzijastična osoba? Da li se radujete svakom novom danu? Da li ste oduševljeni životom? Ako ne, tada po svaku cenu unesite u sebe entuzijazam, jer entuzijazam može da učini čuda za vas. Moja majka bila je jedna od najentuzijastičnijih osoba koje sam znao. Bila je živa svakim svojim damarom, iako je veći deo života morala da se bori sa narušenim zdravljem. Čak i najobičnije stvari i događaji umeli su da je oduševe. Posjedovala je sposobnost da u svemu vidi romantiku i polet i uživa u tome. Proputovala je ceo svet. Pre mnogo godina u Kini za vreme revolucije žalila se da je srela tako malo bandita. Jednom kad su sedeljku u njenoj kući prekinuli hajduci zastrašujućeg izgleda, bila je istinski razočarana time što nisu kidnapovali nju ili nekog od njenih gostiju i izazvali neki uzbudljiv međunarodni incident. Sećam se kad smo se jedne izuzetne maglovite večeri putovali feribotom iz New Jersey u New York. Za mene u magli nije bilo ničeg naročito lepog ni zanimljivog, ali je moja majka uzbuđeno uzviknula: "Normane, zar nije uzbudljivo?" "Šta je uzbudljivo?" upitao sam prilično sumorno. "Kako šta?" oduševljavala se. "Magla, svetla, onaj feribot sa kojim smo se malo čas mimo išli. Pogledaj samo kako tajanstveno svetla nestaju u magli." Upravo tada začuo se zvuk sirene za maglu, dubok i grlen u debelo podstavljenoj belini iz maglice. Taj izraz debelo podstavljena belina skovala je moja majka, a meni se činilo naročito slikovit. Njeno lice bilo je kao uzbuđenog deteta. Sve do tog trenutka nisam gajio nikakvo sećanje u vezi sa vožnjom feribotom, sem što mi se žurilo da što pre stignem na drugu obalu reke. Ali sada su njena misterija, romantika i čar počeli da prodiru čak i kroz moju snuždenost. Stajala je pored ograde i pomno me posmatrala. "Normane," blago je rekla, "savetujem te celog tvog života. Neke moje savete prihvataš, neke ne, ali evo jedno koji bih željela da prihvatiš. Shvati, svet je pun lepote i uzbuđenja. Nemoj nikad izgubiti osjećaj za to. Ne dozvoli sebi da otupiš, sačuvaj uvek svoj entuzijazam. Gde god da se danas nalazi u velikom onostranom, siguran sam da se provodi kao nikad. Onakva kakva je bila i kakva jeste, tamo je puna entuzijazma kao što je i ovde bila. A ja sam rešio da se pridržavam njenog saveta i sačuvam svoj entuzijazam. Stoga vas iz ličnog iskustva uveravam da zaista čini čuda za vas." U svojoj priči o Woodrowu Wilsonu Ruth Cranston kaže: "Časovi Woodrowa Wilsona na Princetonu bili su najpopularniji u istoriji tog univerziteta, a daleko od toga da su ti predmeti bili laki. Godinu za godinom studenti su Wilsona izglasavali za najpopularnijeg predavača. Razlog za to bio je entuzijazam kojim je zračio. Bio je najinspirativniji profesor čija sam predavanja ikada slušao. Sve što je dodirnuo činio je zanimljivim. Oko njega je vladala takva živost, entuzijazam koji je bio prosto zarazan. Takvi su bili komentari njegovih studenata, mada je predavao predmete koji su mogli da budu dosadni i sumorni, međunarodno pravo i političku ekonomiju. Predsednik velike kompanije kaže:
Ako pokušavam da odlučim između dva čoveka relativno jednakih sposobnosti, a jedan od njih posjeduje entuzijazam, znam da će on stići dalje od onog drugog, zato što entuzijazam deluje kao samooslobađajuća moć i pomaže da se celokupna snaga ličnosti usredsredi na problem koji pred njom stoji. Entuzijazam je zarazan, nosi sve pred sobom. To je naravno razumljivo jer entuzijastičan čovek poklanja poslu svoj pun potencijal, ulaže celog sebe. Entuzijazam ga konstantno preporađa i oslobađa, unoseći u igru sve njegove sposobnosti, angažujući ono najbolje u njemu. Oni koji u životu čine najviše i najbolje bez izuzetka posjeduju ovaj kvalitet entuzijazma. Dostignuća takvih osoba su tako zadivljujuće da se može reći da optimizam i entuzijazam mogu zaista da čine čuda u čovekovom životu. Emerson, koga neki smatraju najmudrijim čovekom koji ikad žive u Sjedinjenim Državama, zagovornik je entuzijazma. Bodri nas neprestanom pozitivnošću, kaže on, ne gubite se u odbacivanjima i ne lajte protiv zla, već pevajte u slavu lepote dobra. Kad odbacite pesimizam i turobnost i počnete da negujete stav pun optimizma i entuzijazma, u vašem životu pokazat će se zadivljujući rezultati. Čak i ako su vaša sposobnost, obrazovanje i iskustvo manji nego kod drugih, dinamičnim entuzijazmom možete da nadoknadite gotovo svaki nedostatak. U svetlu ovoga, kako je budalasto prihvatiti deprimirajuću i neinspirativnu doktrinu samoograničavanja. Ako ih pitate koliko daleko mogu stići i koliko mnogo mogu da urade, neki kažu ne jako daleko i ne baš mnogo. Vidite, negativno vam objašnjavaju, nisam tako obdaren kao ostali. Na tu tvrdnju odgovorio bih pitanjem i izjavom, otkud znate da posjedujete ograničene sposobnosti. Ne možete biti sigurni u to, prosto ste prihvatili taj koncept i time ograničili sebe. Šta više, čudesna neiskorišćena snaga koju u sebi imate, posjeduje silu i kvalitet koje ne možete u potpunosti pojmiti. Stoga ne dozvolite sebi da budete žrtva sumornog koncepta samo nametnutog ličnog ograničenja. Možete i trebalo bi da budete puni entuzijazma u pogledu sebe, a da pri tom uopšte niste neskromni. Setite se šta je William James, jedan od najvećih američkih mislilaca iz oblasti psihologije, rekao o vašim mogućnostima ako praktikujete verovanje. Verujem da posjedujem značajne rezerve zdravlja, energije i izdržljivosti i vaša će vam vera pomoći u stvaranju činjenica. Takva je moć dinamične i entuzijazmom ispunjene vere. Mnogi su u stanju paralize, ali ne ekstremiteta, nego misli. Predali su se ograničenom stanovištu o sebi, međutim takva ocena o samom sebi lažno je mišljenje o sopstvenom karakteru. Većina ljudi potcenjuje sebe. Da biste se suprotstavili obeshrabrujućem dejstvu takvog degradiranja sebe, negujte optimističan entuzijazam u pogledu vlastitih mogućnosti. Kada energično odbacite koncept ličnih ograničenja i postanete entuzijasta u pogledu sopstvenog života, u vama će se iznenada pojaviti zadivljujuće nove sposobnosti. Tada možete da radite i budete ono što vam se ranije činilo sasvim nemoguće. Izuzetan primer zarazne moći entuzijazma u ispoljavanju novih sposobnosti pokazali su stari bostonski Bravesi, kada su prenosom franšize postali Bravesi iz Milwaukeea. U Bostonu ovaj tim nije privlačio mnogo gledalaca, nije imao navijače, nije pobuđivao entuzijazam i vrlo loše završio svoju posljednju sezonu u tom gradu. Zatim je prebačen u Milwaukee.
Prošlo je 50 godina otkako je Milwaukee mogao da se pohvali prvoligaškim bejzbol timom i entuzijazam građana za novi tim bio je pozitivno neograničen. Punili su stadion 20 do 30 hiljada gledalaca po utakmici. Ceo Milwaukee, činilo se, srdačno je prihvatio Bravese, ponosio se njima i želeo da pobede. Odista svi su verovali da mogu. Kao rezultat toga, nekadašnji tim sa 7. pozicije igrao je kao nikad pre. U jednom novinskom članku stajalo je da je čovek mogao da sedi na tribinama i zaista osjeća optimizam, podršku i veru koji su tekli od gledalaca prema igračima. Isti tim koji je jednu godinu završio kao 7. sledeće je doterao gotovo do vrha lige i postao i ostao jedan od najuspešnijih timova. Bili su isti ljudi kao i pre. Isti, da, ali sa izvesnom razlikom. Sada su doživljavali i osanjali se na novu snagu podstaknutu entuzijazmom. A ta je snaga činila čuda, oslobađajući dotad nerealizovane sposobnosti. Sad su bili vrhunski sportisti, dok su ranije bili obični, neefikasni i poraženi. I vi možete da priđete novoj snazi. Ako ste sad poraženi svojom slabošću, tenzijama, strahovima i inferiornostima, to je samo zato što još nikad niste svesno prihvatili ovaj veličanstveni, blistav kvalitet entuzijazma. I dok promena u ovaj nov kvalitet života nije laka, nijedna duboka promena karaktera to nikad nije. Metod je ipak jasno i jednostavno definisan. Tu su dva koraka, psihološki i duhovno čvrsta, koja možete da preduzmete da biste povećali svoj entuzijazam. Jedan je da promenite karakter svojih misli, a drugi da prepravite postojeći obrazac svojih stavova. To se najbolje postiže primenom osnovnih načela religijske vere i psihološkog razumevanja. Entuzijazam ne može da živi u umu ispunjenom sumornim, nezdravim, destruktivnim idejama. Da biste promenili to stanje, svakog jutra namerno puštajte da vam kroz um prolazi niz entuzijazmom prožetih misli. Stanite ispred ogledala i recite nešto od prilike ovako. Danas je moj dan za šanse. Tolike lepe stvari imam. Svoj dom, porodicu, posao, zdravlje. Imam tako mnogo blagoslova. Daću sve od sebe i Bog će mi pomoći. Drago mi je što sam živ. Ponavljajte ovu tehniku za uvežbavanje misli sve dok uveče ne odete na spavanje. Ovaj svakodnevni proces oslobađanja uma od turobnih i deprimirajućih misli koje su, razume se, izuzetno nezdrave i samoporažavajuće, vrlo je bitan, budući da vaš preovlađujući obrazac ideja može da utiče na celokupan vaš dodir sa životom. Nezdrave misli mogu da vam pogoršaju zdravlje. Poražavajuće misli mogu da vas poraze. Jednog sunčanog jutra u Njujorku zaustavio sam taksi raspoloženo rekavši vozaču: "Dobro jutro, kako ste?" Dobacio mi je umoran pogled i ravnodušno odvratio: "Vrlo važno." Uprkos tom nimalo srdačnom odgovoru bio sam uporan. "Baš lepo jutro." Ponovo me okrznuo pogledom: "Baš i nije. Biće kiše i vreme će se opet pokvariti." "Pa dobro, a šta fali kiši?" upitao sam. "Dobra stara kiša." Međutim, ni to nije uticalo na njega. Sa mnom je bio još jedan čovek koji me je stalno oslovljavao sa doktore, tako da se taksista posle nekog vremena okrenuo prema meni i rekao: "Da vam kažem, doco, imam nekakve bolove u leđima. Grozno se osjećam." "Tako mlad čovek poput vas ne bi trebalo da ima bolove," odvratio sam. "Koliko vam je godina?" 35, odgovorio i potom tužno dodao: "Šta mislite, šta mi je?" Očigledno je mislio da sam lekar. Dakle, obazrivo sam odvratio: "Mislim da znam šta je sa vama, mada nisam navikao da svoj posao obavljam u taksiju." Ne govoreći mu da nisam lekar, rekao sam: "Mislim da imate psihosklerozu."
Šta je sad pa to, upitao je iznenađenog izraza lica. Da li ste nekad čuli za arteriosklerozu, upitao sam ga. Jesam, nesigurno je odvratio, valjda. E pa, objasnio sam mu, to je otvrdnjavanje arterija. Moguće je da vi umjesto toga imate otvrdnjavanje misli, psihosklerozu, a to može da bude vrlo ozbiljno. Šta da radim, upitao je uplašeno. Znate, vozim se sa vama u ovom taksiju tek nekoliko minuta, ali vaše turobne misli i reči deprimirali bi svakog putnika, a o vama i da ne govori. Ako bih se često vozio sa vama, moguće je da bih i ja oboleo od psihoskleroze. Tada smo već stigli pred crkvu Marble Kolegijat, moje odredište, i ja sam izašao i rekao, pokazujući glavom prema crkvi, nisam ona vrsta lekara koja mislite da jesam. Ja sam vam ono što biste mogli nazvati duhovnim lekarom, iako ne želim da vam držim pridike, verujem da bi vam duhovno lečenje pomoglo. Zatim sam mu objasnio razne načine duhovnog lečenja, pomenuvši metod puštanja srećnih i entuzijastičnih misli kroz nagoveštavajući da bi takva praksa mogla da doprinese ublažavanju njegovih bolova. Taksista je bio sasvim zbunjen dijagnozom da bi njegova nevolja mogla da bude mentalne i duhovne prirode, ali se njegovo lice naposletku ozarilo razumevanjem i rekao je: "Shvatam, mislite da se osjećam loše zato što loše razmišljam?" Tako je, složio sam se, dobro ste to rekli. Znam da se to događa i da sam na vašem mestu svojski bih poradio na svojim mislima. Ispunite svoj entuzijazmom i optimizmom. Pozvao sam ga da dođe i posavetuje se sa psiholozima u crkvenoj klinici, što je i učinio, i da prisustvuje nedeljnoj liturgiji, što je također učinio. Dobio je religijsku i inspirativnu literaturu da je pročita, prouči i primenjuje i pokazao se kao kooperativan pacijent u psihološkoj i duhovnoj terapiji. Primjena entuzijastičnih ideja i stavova može teško pasti nekom ko je sklon automatskim negativnim reakcijama. Razvoj instinktivnog, entuzijastičnog stava počinje pozitivnom afirmacijom, onako kako je već opisano, čak i ako ona u početku može biti suprotna stvarnim osjećanjima. Samo korišćenje afirmacije obavezuje osobu na pozitivno nastojanje, a kad se istinski nastoji na afirmisanju entuzijazma, koliko god krhkog, to je korak u pravcu pretvaranja u entuzijastičnu osobu. Uspeh zavisi od postojanog nastojanja na tome sve dok pozitivan obrazac entuzijazma ne zauzme čvrsto uporište. Moram da ponovim da formula čiji sam zagovornik nije laka, ali ako uporno pokušavate, ostvarit ćete čudesne rezultate. Kako ovaj metod menja okolnosti menjajući ljude, ilustruje slučaj čoveka koji mi se jedne kasne večeri javio telefonom iz hotela u obližnjem gradu. Jednostavno ne znam šta da radim, očajno je rekao. Toliko sam utučen da ne mogu da spavam. U stvari, samo što nisam sasvim potonuo. Sutra popodne u 3 predstoji mi suočavanje sa najvećom krizom u mom dosadašnjem poslovnom životu. Nastavio je turobno, a ako stvari sutra ne budu prošle kako treba, gotov sam. I dodao, upravo sam doznao da mi je supruga bolesna i da mora u bolnicu i sve u svemu, toliko mi je teško da sam pomislio da bih mogao da vas pozovem. Nadam se da vam ne smeta. Uverio sam ga da mi nimalo ne smeta i potom rekao, nema sumnje da ste preživjeli mnoge krize i da ćete prevazići i ovu. Čini mi se da ste strašno napeti, nagovestio sam. Zamišljam vas kako sedite pogrbljeni nad telefonom, grčevito stežući slušalicu, a i slobodna ruka vam je verovatno stisnuta u pesnicu. Da li sam u pravu? Izgleda da jeste, promrmljao je. Dakle, prestanite da stežete slušalicu, a olabavite i drugu ruku. Zatim sam ga upitao, postoji li fotelja u toj sobi?
odvratio je da postoji. Dobro, onda je privucite, zavalite se u nju, ispružite noge, naslonite glavu na naslon i opušteno razgovarajte sa mnom. Osjećao sam da ga sve to malo zbunjuje. Najzad je rekao, ok, sedim u fotelji, glava mi je naslonjena na naslon. A sad, rekao sam, dignite noge na sto ili drugu stolicu. Sitno se nasmeo na to i rekao, ok, sad ste me već sasvim opustili. Tada sam mu objasnio da je vrlo teško izvući kreativnu ideju iz podsvesti sve dok je površina uma njegov svesni deo u krutom stanju. Morate da se opustite kako bi sveže i životne misli koje su vam potrebne mogle da se probiju do svesti. O čemu u posljednje vreme razmišljate, upitao sam ga. Uglavnom o sebi, razume se. O čemu drugom da mislim? Predložio sam da prebaci akcenat misli sa sebe na druge, da prestane da projektuje prema unutra i počne da gaji druželjubiv stav. Tako bi primenio suptilan duhovni zakon koji kaže da ćete, dajući sebe, pronaći sebe. Slučajno je posjedovao površno poznavanje Biblije i znao je za zakon o kojem sam govorio. Za vašu informaciju izražen je sljedećim rečima, jer ko hoće dušu svoju da sačuva, izgubit će je, a ako ko izgubi dušu svoju mene radi, naći će je. Matej 16:23. Dozvolite da dodam da je ovo jedan od najrazboritijih zakona primenljivih u životu čoveka. Potom sam ga upitao, jeste li u posljednje vreme učinili nešto nesebično za bilo koga? Ne, nisam, priznao je. Suviše sam obuzet sopstvenim problemima. U redu, sutra ujutro čim ustanete idite u armiju spasa i zamolite da vam daju ime neke siromašne osobe. Zatim idite kod nje i lično uradite nešto za nju. Na taj način počet ćete da zaboravljate na sebe. Šta više, imat ćete bolje rezultate ako učinite nešto za više ljudi. Istinski se žrtvujete. Izuzetno se potrudite da se zainteresujete za nekog i pomognete mu, potom uočite koliko se bolje osjećate. To će se pokazati kao oslobađajući i da će životu pravi tok. Ali imajte na umu, ovo ne smete da radite iz koristi, već morate da imate iskrenu želju da pomognete tim ljudima. Potom nastavio sam, čim završimo razgovor, odmah počnite sa molitvom zahvalnosti. Prestanite da tražite i počnite da zahvaljujete. Zahvalite za sve čega možete da se setite, sve pozitivne faktore dobra koje imate i nastavite da zahvaljujete. Možda će vam lakše ići ako prethodno stavite sve na papir. A onda stavite sutrašnji problem u Božje ruke i pouzdano verujte da će vam on dati dobar noćni san. Zatim sutradan idite na taj razgovor smireno i samopouzdano verujući da vas Bog vodi i da je Bog sa vama. Zamislite ga kako preuzima kontrolu nad situacijom, savjetujući vam šta da kažete. U međuvremenu smireno razmislite o svemu na konstruktivan način. Iznad svega, zaključio sam, budite optimistični i puni entuzijazma. Nema turobnosti, nema negativizma, samo vera i vedrina. Praktikujte ovu tehniku i siguran sam da će sve proći kako treba. Prošlo je nekoliko nedelja pre no što se ponovo javio. Telefonirao je da kaže da iako nije sve prošlo baš sasvim onako kako je želeo, sada je bio ubeđen da će ishod biti na njegovo zadovoljstvo. Bio je zadivljen načinom na koji se situacija sredila. Jedno je sigurno, naučio sam svoju lekciju, rekao je. Otkrio sam da sumornost i deprimiranost uništavaju kreativni kapacitet i tako blokiraju sposobnost izlaženja na kraj sa stvarima. Jasno mi je da moram još da radim na sebi, ali praktikujem da u svemu što činim unosim entuzijazam i već se osjeća toliko drugačije da nameravam da steknem naviku da budem entuzijastičan. I dodao je,
Vaš predlog da svakoga dana učinim nešto za nekog usvojio sam kao redovnu politiku. Verujte mi, ima nečega u tome. Zaključio je opažanjem. Pitam se zašto nisam ranije shvatio da hrišćanstvo zapravo funkcioniše kao praktičan program. Rezime formule koju je upotrebio. Praktikuj da uvek osjećaš smirenost i spokoj. Svakog dana uradi nešto za nekog. Molitvom izražavaj zahvalnost. Entuzijazmom i optimizmom izbacuj iz uma sve negativnosti. Dobar biblijski tekst za svakodnevno ponavljanje jeste Hvalite Gospoda jer je dobar. Psalam 106:1. Nikad ne sumnjajte u to da će kreativna moć entuzijazma činiti čuda za vas. Posredi je moćan faktor u umeću dinamičnog življenja celog života. Entuzijazam ima i snažan pozitivan uticaj na opšte dobro zdravlje. Ugledni njujorški lekar rekao je, ljudi mogu da umru zato što su izgubili entuzijazam. Fizički organizam ne može da podnese psihički osjećaj beskorisnosti. Zamolio sam nedavno jednog lekara da proceni psihološke prednosti optimizma nad depresijom, a njegov odgovor glasio je ovako. Depresivne misije, ako su uobičajene, povećavaju mogućnost infekcije najmanje 10 puta. Optimizam, istinska vera i entuzijazam, svi oni zajedno, moćni su agensi za pobeđivanje infekcije. Primetio sam da ljudi koji imaju samopouzdan stav lakše ozdravljaju u slučaju bolesti. Entuzijazam je jedan od najvećih izvora zdravlja. Eto tako kaže lekar. Da je ovo praktična činjenica ilustruje pismo Mary Alice Flint. Pre 10 godina, kaže ona, bila je stalno umorna i nedostajalo je mnogo energije i entuzijazma. Danas je duhovno bodra i fizički zdrava. Po mom mišljenju, ona i njen suprug Morris Flint spadaju među duhovno najuticajnije ljude koje znam. Ona je vitalna i puna života. Kaže da može da radi ceo dan i da se ne umori. Nedavno po povratku sa putovanja na kojem je vodila sastanke i razgovarala sa mušterijama u prodavnicama u kojima se prodaje nakit koji prave ona i njen muž, napisala mi je ovo dinamično pismo. Moje putovanje bilo je divno i podsticajno. Dalo mi je neke sveže nove ideje. Nekad sam mnogo sanjarila o stvarima koje bih vola da uradim, ali nisam nikad išla tako daleko da sanjam o stvarima koje su mi se tokom posljednje 2 ili 3 godine zaista i desile. Ne znam da li sam se ponovo rodila ili samo oslobodila. Ali znam da u mojim godinama, kad bi trebalo da imam sve manje energije, doživljavam preporod snage kakav još nikad nisam osjetila. Ono čudesno u tome je što znam da će ta snaga trajati sve dok sam potrebna da obavljam posao koji mi je Bog namenio. Ako ovo nije jedno od savremenih čuda, onda je nešto vrlo blisko tome. Moj muž i ja shvatamo da je izvor ovog revitalizovanja u Bogu i entuzijastičnoj veri u njega. Ova žena svakoga dana kroz svoj pušta, kroz proces molitve, meditacije i prepuštanja, niz misli punih entuzijastičnih vere. To je preinačilo kompletan njen životni stav, obnovilo njeno interesovanje za život, izvuklo na videlo ono najbolje u njoj i dalo joj tok energizujućeg zdravlja u duhovnom fizičkom pogledu. Drugi efikasan način da razvijete entuzijazam jeste da se prosto ponašate entuzijastično sve dok zaista i ne postanete takvi. Psihološka je činjenica koja se često demonstrira da nepoželjnog osjećanja možete da se oslobodite prihvatajući sasvim suprotno osjećanje. Na primjer, ako se bojite, možete da se ohrabrite ponašajući se hrabro. Ako se osjećate nesrećno, namerno se ponašajte srećno, možete da indukujete osjećaj sreće. Na sličan način, ako vam nedostaje entuzijazma, možete da učinite sebe entuzijastom, prosto tako što ćete se entuzijastično ponašati.
Fascinantan prikaz čoveka koji je demonstrirao ovaj princip dat je u prvom poglavlju knjige Franka Betkera Kako sam postao uspešan. U tom poglavlju opisana je klasična tehnika entuzijazma. Betker je igrao bejsbol za tim iz Johnstowna u Pensilvaniji i iako je bio mlad i ambiciozan, otpušten je iz tima sa objašnjenjem da je lenj. Betker je znao da nije lenj, već samo nervozan. Menadžer mu je objasnio da ako hoće da napreduje, mora uložiti više entuzijazma u svoj rad. Naposletku mu je tim iz New Havena kao dao šansu. Rekao je, svoj prvi dan u New Havenu uvek ću pamtiti kao veliki događaj u svom životu. U toj ligi me niko nije poznavao, tako da sam čvrsto odlučio da me niko nikad neće optužiti da sam lenj. Rešio sam da steknem reputaciju najentuzijastičnijeg igrača koji ikada igrao u Ligi Nove Engleske. Od trenutka kada sam prvi put istrčao na teren, ponašao sam se kao da sam uključen u struju. Ponašao sam se kao da u meni ima 1.000.000 baterija. Bacao sam loptu takvom brzinom i snagom da je gotovo rasturila ruke našim igračima u polju. Jednom, našavši se na izgled u zamci, skliznuo sam na treću bazu sa toliko energije i snage da je protivnički igrač pogrešno bacio loptu i uspeo sam da osvojim važan bod. A sve je bilo samo predstava, moja gluma. Temperatura je tog dana iznosila skoro 38 stepeni Celzijusa. Ne bi me iznenadilo ni da sam dobio toplotni udar koliko sam jurcao po terenu. Da li je upalilo? Kao čarolija. Dogodile su se 3 stvari. Prva, moj entuzijazam je gotovo potpuno pobedio moj strah. Druga, moj entuzijazam je uticao na ostale igrače u timu, pa su i oni postali entuzijastični. I treća, umesto da padnem od vrućine za vreme utakmice i pošto se završila, osjećao sam se bolje nego ikada pre. Betker kaže da se najviše oduševio kad je narednog jutra u Newhamskim novinama pročitao ovaj novi igrač Betker pravi rezervoar entuzijazma. Inspirisao je naše momke. Potom su u novinama počeli da ga zovu poletnim Betkerom, žilom, kucavicom tima. Reč je o uzbudljivoj demonstraciji snage izazvane entuzijastičnim ponašanjem. Značajna činjenica je da je 2 godine pošto je otpušten iz Johnstowna zaigrao na trećoj bazi u Kardinalima iz St. Louisa i povećao svoja primanja 30 puta. Šta je bilo zaslužno za to? Pita on. Samo entuzijazam i ništa više. Docnije, kad je počeo da se bavi životnim osiguranjem, nastavio je da se pridržava načela entuzijastičnog ponašanja i postaje izuzetno uspešan u toj oblasti. Walter Chrysler izrekao je snažnu istinu kad je rekao istinska tajna uspeha je entuzijazam. Da, i više od entuzijazma rekao bih oduševljenje. Volim da vidim kad se ljudi oduševe. Kad se oduševe, tada uspevaju u životu. Zato da biste postali pravi entuzijasta, praktikujte da namerno forsirate sebe da se entuzijastično ponašate. Pomoću toga možete zaista postati entuzijastični. Za kratko vreme više nećete morati da forsirate entuzijazam, jer će vam on postati prirodan. Pravi entuzijazam ne izveštačen ili simuliran, entuzijazam koji navire iz dubokih unutrašnjih izvora duhovne prirode. Reč entuzijazam izvedena je od 2 grčkih reči en i teos, sa značenjem Bog u tebi ili ispunjen Bogom. Prema tome, imaćete entuzijazam, snagu i moć u meri u kojoj je Bog istinski prisutan u vama. Bog vam je dao život, Bog može da ga preporodi i preporodit će ga. Kada prestanete da budete u harmoniji s Bogom, život nazaduje, vitalnost opada, a tada i entuzijazma nestaje. Kad imate malo entuzijazma, imate i malo vitalnosti, energije i snage.
Stoga ispunite se Bogom i vaš će entuzijazam rasti, a vi ćete za to vreme doživljavati novu vitalnost, energiju, snagu i delotvornost. Stoga ispunite se Bogom i vaš će entuzijazam rasti, a vi ćete za to vreme doživljavati novu vitalnost, energiju, snagu i delotvornost. Imajte uvek na umu da je svemogući Bog ugradio entuzijazam u vas u procesu prvobitnog stvaranja, a Bog ne samo da stvara, On i preporađa, sem ako ne duhovnim životom ne ometate njegov prirodni proces preporađanja. Ali ako ostanete u harmoniji s Bogom, iznova stvoreni entuzijazam i vitalnost nastavit će zauvek da vas preporađaju. Entuzijazam je važan faktor u vibracionom obrascu života. Budući da je cela vasiona u vibracijama, važno je da budete u harmoniji sa vibracijama koje dolaze od Boga. I ovog trenutka bombardovani ste milionima vibracija. Primate vibracije od ljudi i predmeta oko sebe. Oni utiču na vas, a vi nesvesno reagujete na njih. Važno je da negujete osetljivost na pozitivne vibracije od Boga, izvor vašeg života. Kvalitet vibracije je različit. Na primjer, kad je kišan dan, primaćete drugačije vibracije nego kada je sunčan. Ljudi takođe imaju vibracije. Neki ljudi vas ostavljaju ravnodušnim, dok neki drugi ostavljaju samo umeren utisak na vas. A srećete i ljude koji cepte od vibracione snage. Oni vas oduševljavaju i osvajaju, očaravaju vas, pokreću, privlače vas sebi. Prisustvovao sam jednoj vrlo dobroj gimnazijskoj predstavi i cela glumačka postava bila je odlična, ali i bio je tu jedan mladić koji se na pozornici nije zadržao duže od 3 minuta. Bio je mršavi, 16-godišnjak, a opet iz njega su prosto vrcale dinamične vibracije. Šta će biti u 21. nije teško zamisliti, jer je taj mladić, kad je emitovanje vibracija posredi, bio pravi Božji dar. Još danima posle toga bio sam pod utiskom tog mladića prepunog entuzijazma i iz toga usklađenog sa vibracionim silama vasione. Prema tome, da biste imali entuzijazma, izgovarajte afirmacije i verujte dok to radite. U harmoniji sam sa duhovnim vibracijama koje teku od svemogućeg Boga. Živeću kao da sam pun entuzijazma. Imam entuzijazma. Nalazim se u Božjem toku vibracija i primam entuzijazam od Boga. Možete ovo da demonstrirate sebi praktikujući apsolutnu realnost ovih afirmacija. Ova tehnika je praktična zato što je delotvorna. Produbite svoju veru, potvrđujte entuzijazam, zaboravite sebe, služite Bogu i ljudima i dosegnućete nove i više nivoje života i dublju satisfakciju. Konstantno održavajući snagu entuzijastične vere, stalno ćete imati nova interesovanja. Nećete osjećati ni starost, ni dosadu, postaćete i ostati vitalni i efikasni. Ponekad čujemo kako se ljudi žale, nema za mene budućnosti u ovom poslu ili u ovom gradu, sve je protiv mene. Takvi zapravo sami stvaraju svoje nesrećne situacije. Ono što zamišljate sklono je da se pretvori u činjenice ukoliko dovoljno dugo zadržite tu predstavu, nastavljajući da je ističete. Takvi ljudi ne shvataju kakve bi se velike stvari mogle dogoditi u njihovom životu kad bi samo prestali da se žale i ispunili um kreativnim entuzijazmom. Ljudi koji napreduju konstruktivno ulivaju beskrajan entuzijazam u sve što rade. Oni nikad ne omalovažavaju svoj rad ili mogućnosti, već naprotiv, entuzijastično zauzimaju uporište i tako postiču sile uspešnog dostignuća. Nedavno, snimajući govore za radio, video sam da je snimatelj sa kojim sam radio, Hal Schneider, neobično oduševljen svojim poslom. Neprestano me je podsticao svojim entuzijazmom.
Njegov entuzijastičan duh bio mi je od velike pomoći. Imao sam osjećaj da mi pomaže da dam sve od sebe. Posle snimanja, dok je skupljao svoju opremu, rekao sam: vi stvarno volite svoj posao, zar ne? Da, baš ga volim. Odvratio je i na moje podsticanje ispričao mi o sebi. Potekao je iz siromašne porodice koja je živela u sirotinskom delu Njujorka. Prvi posao koji je dobio bio je posao liftboja u luksuznoj stambenoj zgradi. Nije bio nešto naročito, ali on nije mislio tako. Pružao mu je šansu i on mu se entuzijastično predao celom dušom. Bio je ambiciozan i želeo je da učini nešto sa svojim životom. Rekao je: pokušao sam da postanem najbolji liftboj koga su ikada imali. Međutim, njegova stvarna želja bio je posao snimatelja na radiju. Proučavao je tu oblast u slobodno vreme. Bio je obuzet entuzijazmom i odbijao je pragove radijskih studija sve dok mu najzad nisu dali neki poslić. Međutim, on ga nije smatrao poslićem. Pristupao mu je sa krajnjim entuzijazmom, učeći, razmišljajući i radeći, tako da je u dogledno vreme postao jedan od vodećih snimatelja nacionalnog radija. Šta više, bio je dovoljno dobar da dobije zadatak da putuje sa generalom Eisenhowerom tokom njegove predsjedničke kampanje 1952. godine. U tom vozu, rekao je, sa čuđenjem sam se prisjećao da sam nekada bio samo siromašni liftboj. A vidi me sada, puštam u etar glas čuvenog generala, kandidata za predsjednika SAD-a. Toliko sam bio oduševljen da nikako nisam mogao da se oslobodim te misli. Međutim, moj najlepši doživljaj odigrao se, rekao je, kada je general pobedio na izborima. Hiljade ljudi bile su prisutne, a cela nacija je čekala da čuje šta novi predsjednik ima da kaže. Bio je to neopisiv trenutak. Tu je bio predsjednik spreman da govori i tu sam bio ja, spreman da ga pustim u etar. Predsjednik je čekao na podijumu. Na ulazu su dosta sporo propuštali ljude. 15 sekundi sam stajao sa podignutim prstom, a u velikoj sali vladala je takva tišina da ste mogli čuti iglu da padne. A onda mi je iznenada sinulo. Pomislite samo da čak ni predsjednik SAD-a ne sme da počne dok ja ne pokažem prstom i dam mu dozvolu da počne. Da bome da obožavam ovaj posao, pun je uzbuđenja. Blistao je od entuzijazma koji ga je i učinio vrhunskim tonskim snimateljem. Iskustvo ovog čoveka još jednom dokazuje da svaki posao može da postane više od posla ako imate mašte i entuzijazma da ga takvim učinite. Ovaj mladi čovek imao je u sebi entuzijazma i pustio ga je da se ispolji. I vi možete to isto. Želite da vaš život bude drugačiji? Želite da se izdignete iznad jednolične rutine? Želite da ono što radite bude zaista značajno? Može da bude drugačije, ali ne morate da menjate posao da biste promenili život. Promenite svoje misli i stavove. Postanite entuzijastični i vaš stari posao postaće nov, a vaš život ispunit će se snagom. Na ovaj način krenut ćete putem koji vodi ka većim stvarima. Tako često imam prilike da vidim kako kombinacija entuzijazma i molitve čini tako mnogo u životima ljudi, da moram sa entuzijazmom da pišem o tome šta entuzijazam može da učini za vas. Mogu vam reći da će uz entuzijazam, čvrsto zasnovan na činjenicama, svaka ideja, svaka sugestija i svaka tehnika opisana u ovoj knjizi biti delotvorna. Gledam ih kako deluju u životima stotina ljudi. Možete stoga pouzdano verovati u praktičnost i izvodljivost principa prezentovanih u ovom i drugim poglavljima. Jedan čovek koji je uspeo da uz pomoć ovih metoda preporodi svoj entuzijazam bio je ranije trom, sumoran trgovački putnik.
Kao rezultat svog letargičnog razmišljanja i nenadahnutog rada, živeo je od danas do sutra. Kad bi čuo za uspehe ostalih trgovačkih putnika, uvek je umeo da vam kaže šta ne rade kako treba. Navika kritikovanja drugih ljudi koji rade konstruktivne stvari u svom životu jedan je od sigurnih znakova da ste u suštini neuspešni. Niste velikog srca, a niko ne može istinski da uspe ako nije velikog srca i velikodušan. Kad god zateknete sebe kako na ovaj način kritikujete druge, bilo bi dobro da iskreno analizirate svoju ljubomoru i ozlojeđenost. Ovaj trgovački putnik danima nije uspevao da nešto proda. Stalno je ponavljao ženi kako je pogrešio što je uopšte počeo da se bavi tim poslom. Nije voleo trgovinu, nije voleo ljude, ljudi nisu voleli njega. Kada god bi ušao u kancelariju potencijalnog klijenta, nastajala bi neprijatna tišina. Njegove sumorne žalbe samo su se nizale. Jedina prava dragocenost koju je ovaj čovjek imao bila je njegova mudra i duhovno orijentisana žena. Nije se svađala sa njim, već se umjesto toga, puna pozitivne vere, molila za njega. Molila se i verovala da će ih Bog prosvetliti. Ako tražite Božju pomoć i u isto vreme negirate svoju molitvu sumnjom da ćete je dobiti, na vašu molitvu bit će odgovoreno negativno. Kako bi moglo drugačije, kad je očigledno vaša stvarna molitva puna sumnje? Ali i ova se žena molila sa pozitivnom verom da će urođeni entuzijazam i sposobnost njenog muža kad tad ipak izbiti na videlo. Konačno ga je ubedila da se mole zajedno. Njihova zajednička molitva poprimila je formu afirmacije koja je glasila da njihov život doživljava preporod, a uz to su vizualizovali kako se u njima odvija promena. Ova vrsta molitve uvek deluje i jednog jutra je muž sa novom odlučnošću rekao ženi: "Dozvoli da ja kažem molitvu." A ona je glasila ovako: "Gospode, ispuni me entuzijazmom za proizvod koji prodajem, u zagradi imenujte ga. Ispuni me entuzijazmom za sve dobro što mogu da postignem svojim radom." Ovo možda zvuči kao neobična molitva, ali imajte na umu da je prodaja tog proizvoda bila ono čime se on na ovom svetu bavio, ono čime je zarađivao za hleb, dakle njegov život. Kroz molitvu stekao je kreativnu zamisao da svrha prodaje dobrog proizvoda nije samo da se zaradi, već da je pre svega prilika da se služi Bogu i ljudima. Tog dana je iz kuće izašao zaboravivši na sebe i raspoložen za druženje s ljudima, a njegov akcenat prebacio se na iskreno interesovanje za ljude koje je posećivao. Upravo tog dana ostvario je 2 manje prodaje. Danonoćno je nastavljao da afirmiše kreativni entuzijazam. Prirodno nije se promenio odjednom, ljudi se retko menjaju na takav način. Ponekad im se dešavaju spektakularni i trenutni preokreti, ali i promena karaktera je obično postepena. Međutim, ovaj novi stav ga je postepeno preoblikovao, sve dok nije postao jedan od najefikasnijih radnika u kompaniji. "Moje sposobnosti su sasvim prosečne," rekao mi je, "ali ustanovio sam da kad običan čovek sa entuzijazmom veruje u Boga i svoj rad i ljude, može da obavlja svoj posao na izuzetan način." Koliko je samo u pravu. Unošenje entuzijazma u zanimanja koja deluju sivo i neinspirativno često se ispostavlja kao čarobni dodir koji pretvara obično u izuzetno. Bilo koji aspekt života siv je samo ako ga takvim zamišljate. Običan je samo ako na takav način razmišljate o njemu. Sve zavisi od toga koliko entuzijazma generišete i iskreno posjedujete u sebi i koliko je vaša motivacija dinamična u duhovnom pogledu. Stvaran osjećaj svrhe plus entuzijazam unapredit će vaš posao koji god on bio. Uspešno življenje može da se meri prema razmjeri vašeg entuzijastičnog sudelovanja u životu.
Gledao sam fudbalsku utakmicu na televiziji. 2 pozadinska igrača u jednom timu bila su pravi generatori entuzijazma. Kud god bi lopta krenula, bili su i oni. Izgledalo je kao da pokrivaju ceo teren, koliko su bili revnosni, brzi i entuzijastični. Njihova izuzetna efikasnost mogla se objasniti prostom činjenicom da su bili puni entuzijazma. Davali su sve od sebe. Ako vam ne ide onako dobro kako biste želeli, a ne bi trebalo da nikad budemo sasvim zadovoljni, bez obzira na dostignuće, pokušajte da više dajete svom poslu, svojoj porodici, svojoj crkvi i zajednici. Uočite kako davanje od sebe privlači ljude vama. Jedna od najsigurnijih istina u životu je da vam on neće davati više nego što mu dajete. Zapnite svom silom za život i on će zapeti svom silom za vas. Entuzijazam nosi sve pred sobom. Entuzijazam može da učini čuda za vas. Entuzijazam je toliko važan da ovo poglavlje želim da zaključim rezimirajući neke korake koji će vam pomoći da negujete ovaj suštinski kvalitet. Pod 1. Potražite zanimljivost i romantiku u najjednostavnijim stvarima. 2. Proširite svoje gledište o vlastitim, od Boga danim sposobnostima. U granicama smernosti razvijte dobro mišljenje o sebi. Pod 3. Vredno praktikujte eliminisanje svih sumornih, beživotnih, nezdravih misli, tako da vaš um može da se osveži i postane kadar da razvije entuzijazam. Pod 4. Svakodnevno afirmišite entuzijazam, misleći o njemu, govoreći o njemu i živeći ga. Zaista ćete ga i imati. 5. Praktikujte svakodnevnu relaksaciju kako biste sprečili da se vaš um i duh umore. Entuzijazam je karakteristika živahnih. Pod 6. Ponašajte se entuzijastično, jer skloni ste da budete onakvi kakvo vam je ponašanje. 7. Ne dozvolite da bilo kakav osjećaj krivice zatamni sjaj vašeg duha. To je najveći od svih izvora ravnodušnosti. 8. Održavajte otvoren kreativni kanal između Boga i sebe, imajući na umu da je entuzijazam, etos, Bog u vama. 9. Budite duhovno srčani i živi. I pod 10. Dajte životu sve što imate i on će vam dati svoje najlepše darove. Neće nikad postati dosadan.